Pripremu započinjemo tako što u posudu stavimo 7 grama suvog kvasca ili 25 grama svežeg i onda sve zalijemo sa 200 ml hladnog mleka. Zalivamo sa hladnim mlekom da nam se kvasac ne aktivira, zato što nam nije potrebna njegova aktivacija dok budemo mesili testo, nego tek kad budemo testo ostavili da naraste. I tada ćemo ga ostaviti duplo duže da odstoji nego što to klasično radimo. Dobro izmutimo kvasac da se rastopi. Ovako ćete to uraditi sa suvim kvascem, sa svežim treba nešto duže vremena. Odmah zatim razmerimo 700 grama mekog brašna, dodamo 2 kašike šećera, 1 kašiku soli, ne brinite, neće biti slatko, promešamo ovako varjačom, sipamo zatim 250 ml hladne vode i razmućeni kvasac. Sad sve mešamo varjačom. Testo će biti mekše nego što ste inače navikli na njega. I sad ćemo ga malo premesiti. Počet će da vam se lepi za ruke, ali vi to samo skinite sa prstiju. Dodat ćemo 1 kašiku ulja. Malo ruku umočimo, okrenemo i nastavimo da mesimo. Kada dodamo ulje, mnogo je lakše testo mesiti. Ne lepi se za ruke, ne lepi se za posudu i jako lako se mesi. Ovo je super tehnika, posebno za početnike. Ne mislim na ovaj deo sa hladnim testom, nego na deo sa uljem. Da dodaju pomalo ulja i mese. Sad opet malo. Osjetit ćete pod rukom koliko je ovo testo hladno. Ovo je neka nova japanska tehnika gde je, kažu, struktura drugačija, a i ukus. Dodajem ostatak ulja i opet nastavljam da mesim. Sve ovo možete da radite i u mikseru. Oni tako i preporučuju, ali ja mesim rukom zato što smatram da većina nas nema miksera. Ako se umorite, slobodno napravite pauzu. Kada se skoro svo ulje upilo, okrenemo testo, pokrijemo krpom i ostavimo samo 10 minuta da odstoji, ništa više. Posle 10 minuta testo ćemo opet premesiti. Sada ćete primetiti kako je struktura testa drugačija i više onako, da kažemo, grbavo. Sad je sve ovako fino glatko. To je zato što smo ga ostavili tih 10 minuta da odstoji. I sad nastavimo opet da mesimo. Nećemo dugo. Opet malo. Veoma je bitno da testo ostane hladno i to ćete osjetiti sada pod rukom da je dovoljno hladno. Sad ovako. Testo moramo, pre nego što ga ostavimo da raste, malo da premažemo uljem i sad malo premesimo. Otprilike ovako je dovoljno. Okrenemo ga. Par kapi opet ovako od gore da nam se ne bi sušilo. Dobro ga ovako namažite. Preko stavite kesu. Opet je sve to zbog vazduha. A onda krp. I ostavite ovako da odstoji 2 sata. Posle 2 sata testo izgleda ovako. Vadim ga na radnu površinu. I sada ga tu samo ovako premesim toliko da ove ivice ubacim
u sredinu. Malo ću ovako još dodatno da ih zatvorim rukom. I onda delim testo na 14 delova. Svaki ovaj deo testa zatim ću da oblikujem u lopticu. Trudimo se da nam sve ove loptice testa budu iste veličine. Koja je malo veća, uštinite i napravite da otprilike su sve jednake. Pošto završimo sa pravljanjem loptica, pokrijemo ih krpom i ostavimo 5 minuta da odstoje. Posle 5 minuta uzmete ovako jednu lopticu i sad ovako dlanom pritisnete po sredini. I onda pritiskate ovaj zadnji deo. Ovde možete samo malo ovako ovlaž, a ovde ovako pritiskate i istanjujete ovu polovinu. A ova polovina vam ostaje deblja. Evo ovako. Pritisnete po sredini i onda ovako samo ovu ivicu istiskate tako da dobijete špicu. Uzmemo zatim četkicom i sad svaki ovaj deo testa samo malo ovako pouljimo da nam se ne suši, zato što ćemo i sad ostaviti testo samo malo da odstoji. Stavimo prvo najlon da ne upropastimo krpu i onda stavimo krpu i ostavimo da stoji 5 do 10 minuta. Za to vreme isečemo kocku maslaca na 14 delova. Ovdje imam 14 komada, a ovo mi je višak, iskoristila sam nekih 220 do 230 grama maslaca. U originalnom receptu je 300, ali ja smatram da je to puno, tako da ova količina. Stavimo ovako na sredinu stola jedan deo testa, svo ostalo je moralo da ide okolo i onda ga ovako razvlačimo. Što tanje i što duže. Uzmemo jednu ovu kocku maslaca i ovako prebacimo testo preko. Ove ivice obavezno zatvorite. I sad motate. Ovako vam izgleda ta kifla na kraju. Postupak ponavljam. Opet ovako komad maslaca, prebacimo, dobro zatvorimo i namotavam. Ovo je nešto slično onom našem receptu za kifle, samo što mi od gore stavljamo ove kockice maslaca, a ovde su unutra. Poslažemo ovako sve kifle u pleh, pa uzmemo vodu i vodom ih dobro premažemo. Možete ovo da uradite i prskalicom. Pošto završimo, preko stavimo najlon koji smo koristili, a onda krpu i ostavljamo ih da narastu dok se ne udvostruče. Kada nam se pece ovako fino udvostruči, opet uzmemo četkicu i vodu i svaki ovaj komadić nježno premažemo. Stavljamo od gore krupnu morsku so. Sad ovako preko soli malo isprskate još svaku ovu kiflu. Dok ovo radimo, rerna se zagreva na 200 stepeni i možemo da ih nosimo da se peku. I evo ih, kifle su se ispekle. Vreme pečenja je 10 minuta, gornji i donji grejač zajedno sa ventilatorom, a onda još 6-7 minuta bez ventilatora na običnom pečenju. Odmah pečemo na visokoj temperaturi kako bi kifle, čujete, dobile ovu tvrdu koru okolo, a onda smanjimo temperaturu kako bi se završno ispekle iznutra.
Sad ću vam pokažem kako izgleda. Ovako treba da ima rupu u sredini i ovu posebnu teksturu. Pogledajte kako je fina. Prijatno.